Joj, kako ja volim violinu. Znači, taj instrument, te žice, to kida dušu. Da, znam. Mislim da od violine, na primjer, jedino znaš Srce moje violina, Lepa Lukić, Dobroveče i to je tako. Znao sam i mogu da kažem Dobroveče, ali što bismo rekli mi, ljubitelji violine, ne možeš da praviš violinu od drveta koje je raslo da bude motika. Ako nastaviš ovako nisko, stvarno bi mogla ti polovim gudalo, ako znaš uopšte šta je gudalo. Sada će Una biti uskoro u društvu dvojice vrhunskih violinista. I to tako pogrešno zvuči, Đorđe, zato ajmo odmah da počnemo treću smenu. Nova treća smena. Stefan Milenković. Koncert posvećen proleću u Botaničkoj bašti. Porto Morto. Bend koji je u rekordnom roku osvojio region. Dušan Kurtić iznenađuje novom muzičkom saradnjom. Barbie lutke odaju počast Venus Williams i još 8 sportistkinja. Klasika ne može da opstane ako se malo ne približi ljudima. Wow, Đole, kako si to lepo rekao. Predivno, svaka čast, stvarno. Nažalost, nisam ja to izgovorio, nego jedan wunderkid, virtuoz, srpski umetnik stoleća, violinista koji je već u 6. godini nastupao sa orkestrom u belom smokingu. Tako su ga nekada opisivali njegovog jedinstvenog muzičara sa karijerom koja maltene traje od kad je prohodao. Sa 10 godina svirao je za bivše predsednike kao 14-godišnjak. Imao je koncert pred papom, a hiljaditi nastup u karijeri održao je sa samo 16 godina. I danas se raduje kad nastupa, ali samo pred publikom. A da li smo Una i ja i naša ekipa u studiju dovoljni za mini koncert, reće nam on. Sa nama večeras sjajni Stefan Milenković. Stefane, kako za zadovoljstvo. Ćao. Stvarno. Ovo je prvi put da imamo prilike da razgovaramo sa nekim iz naših udžbenika. Da. I evo, da nije umro. Čekaj, ali ti si baš rano ušao u udžbenike za muzičko. Mi smo negde tu slična generacija, ali sećam se da si bio i u našim knjigama. Pa da, to je zaista čudno. Prvo moram da kažem da ja kao mali nisam ni znao da sam u tim knjigama, dok nisam sam sebe ugledao. Kako je to? Kao neki primjer, da. A odakle im slika? Ne mogu da se sjetim. To je kao primjer nekoga ko svira, nekoga iz klasičnog sveta. Kada se učilo muzičko, sad ne znam da li i dalje postoji taj udžbenik i ta stranica, ali kada se učilo muzičko, onda je to bio kao jedan primjer umetnika ili nekoga ko rano može da svira violinu i ušao u taj svet klasične muzike. Znači, nije najgora stvar na svetu. Može da se desi. Ne, nikad. Evo, pričali smo u najavi, stvarno smo se svi u redakciji divili tvojim neverovatnim uspesima. Još kao klinac, a kasnije si već, da ne kažemo, gde si sve završio. Evo, imaš u nedelju koncert u Botaničkoj bašti, što je stvarno jedan fantastičan prostor i sjajan ambijent tamo. Kako se ti osjećaš kad... Pa prvo samo da ispravim, to je sad u ponedeljak. Znači, to je da bude u petak, ali zbog vremena baš loše prognoze pomereno je za ponedeljak u 8. E sad, taj ambijent je sam po sebi divan. Zaista, samo da dođete, sednete tamo, sat vremena pričate s nekim i popijete kaficu, već se osjećate inspirisani. A mi se nadamo da će ovaj koncert još doprineti tom celom utisku. I program je onako relativno netipičan, kao što inače ja volim tako da gledam uopšte na klasičnu muziku, znači da je to uvek nešto malo drugačije. A i Muzikon, kamerni orkestar s kojim će nastupiti, oni isto imaju već dugo tu jednu polisu, da tako kažem, od samog početka, da je uvek to malo drugačije, da je inovativno, postavljaju sebi tako neke izazove uvek muzičke, stilske i ja sam se samo uklopio u tu viziju. I koncert se zove Proleće, isto to da napomenemo. Da, evo samo još da Proleće stupi na snagu, jer nekako nije se vuče još uvek.
A Stefane, kad si ti prestao da brojiš svoje koncerte? I jesi prestao, znaš, neki otprilike broj? Pa iskreno, imali smo jedan požar u našem stanu davno. I tu su izgoreli ti dnevnici koji su vođeni, u stvari, gde je svaki minut mog vežbanja bio zapisivan, gde je svaki nastup bio... Zaveden, da. Da, zaveden, tako da tu je bilo, ne znam, nekoliko godina evidencije. Aha. Sad to zvuči sve strašno i, mislim, manično da neko zapisuje svaki sekund, ali to je kao bilo koji drugi trening bio. Tako da, ja bih zapisao bilo kada bitno, ja. Počinjem, da, i kad završavam. Gledao se neki mesečni prosek vežbanja i tako dalje. I koliko si vežbao prosečno? Pa, tada, recimo, 3 sata, 3,5 sata, posle je to postalo 6, pa čak i 8 sati dnevno. E sad, nažalost, u tom požaru su izgoreli ti dnevnici, ta poslednja dva, i onda nekako je to prekinulo niz, i to se podudarilo s tim periodom, znači 16 godina, i nakon toga sam prestao i da brojim koncert. Sve je to podsjetilo na neki... I prestao sam da vežbam nakon vežbanja. Da. To je znak. Kao, ma da, ovo je znak, sigurno. Podsjetilo me na te neke vrhunske sportiste koji isto imaju brdo odricanja zarad svoje karijere. Da li može to da se primeni na vrhunske muzičare? Da li si osetio ikada da si morao da se odrekneš nekih stvari koji su se odricali tvojim vršnjaci možda? Da i ne. Sigurno ima odricanja. Sad, to uvek zvuči kao nešto negativno, jer ne radite nešto što bi želeli da radite. Ali kada radite ono što volite i to podrazumeva neki broj sati u toku dana, da li je trening ili vežbanje, onda sve drugo na neki način pada u drugi plan i to nije toliko odricanje, jer uživate u tom procesu. E sad, sigurno da bez toga, bez te neke discipline i pre svega doslednosti i kontinuiteta, zaista teško je ne samo postići neki rezultat, nego posle ga održati. To postoji u svakoj priči. Manje i više. Jedino što kad se govori o muzičarima, onda deluje da je muzika samo nešto što radiš, to što imaš ili nemaš, imaš talenat ili nemaš. Ne mora pretjerati. Da. Kod sporta je jasno zašto treba trenirati, a u muzici se to ne vidi tako jasno, ali iza svakog nastupa stoji ne samo priprema za taj koncert, nego ceo život posvećen tome. Da. Evo, kad smo kod tvojih nastupa, stvarno zanima me, li imaš neki koji je tebi onako najznačajniji? I po čemu ti je najbitniji i najznačajniji? Pa bilo je, mislim, bilo je svega i svačega, i divnih koncerta, i čudnih koncerta, i onako, koncerta bez kojih bi mogao da živim. Ali jedan koji mi je ostao u sećanju je koncert u jednom institutu za, oni to tako zovu, nevideće, odnosno slepe, u Trstu. I oni su to meni rekli da će da to bude koncert u mraku. I sad, dobro, shvatio sam zašto je to, eto, da mi i ja kao umetnik i da publika uroni taj svet tame, u stvari, u kome žive nevideći. Ali sam pretpostavio da ću ja imati ipak na sceni neko malo svetlo, nešto za note. Ne, bilo je baš u mraku i u jednoj prilično maloj, relativno maloj sobi od nekih stotinjak mesta. I to je bio apsolutni mrak gde su oni sa selotejpom začepili svaki izvor svetlosti. Znači, nismo smeli imati, publika nije smeli imati ni telefone, ni čak satove. Znači, ništa što reflektuje svetlo. I u tom mraku, potpuno mraku, su slepi u stvari uvodili publiku u salu za ruku, jer ti ne vidiš ni mesto, ni ništa. Mene su izveli na scenu, gde ja isto nisam znao šta je napred, šta je nazad. Imao sam dole neki orijentir. Tek da znam da sam usmeren ipak tamo, da ne udarim u zid, da se okrenem. I to je bilo čudno i divno iskustvo. Bio sam dosta nervozan čak u prvih 15-20 minuta, jer osjećaš da je tu publika, ali ne vidiš ništa, znaš da sviraš, ali doslovno se ne vidi prst pred nosom, a ja prstima i sviram. I onda, znaš, ono, gde stavljaš gudalo? Sve to tu, ali ništa se ne vidi. I nakon nekog vremena, u stvari, se prepustiš i počinješ kao da naslućuješ neke energetske obrise toga što radiš i prepustiš se u toj tami, ali sigurno jedan od najrazličitijih nastupa od svih koje sam do sad imao.
A da li se sećaš svog prvog koncerta, svog prvog nastupa i u kakvom ti je sećaš? Slabo. Ne? Slabo. Pa ne, jer imao sam nepune 3 godine. U stvari, ja ga veoma jasno zamišljam, ali ga se uopšte ne sećam. A zamišljam ga zato što je to snimljeno. To je zaista retko. Da je taj nastup iz ovog ili onog razloga snimljen, to je bio javni čas u školi Kosta Manojlović u Zemunu. I neko je pozvao nekoga sa kamerom, tad nije bilo ono, naš telefon, nego... Znači, to je trebalo da dođe neko, da. I, i onda je to snimljeno i taj moj prvi nastup je ovekovečen kao, eto, najmlađi. Čak je izašlo u novinama Spec, ono, rubrika Spec. Da sam se predstavio. Mislim, tako da je to zaista retko da, da ima taj zapis, ali ja iz mog ugla ja se uopšte ne sećam toga. Ne sećaš, da. Baš je bilo rad. Znači, nije, nisam nešto posebno svirao. S 3 godine, pa gledam, moj sin ima 2, to. Gde bi on mogao da... Au, moj ima 4, pa i dalje. Da. Kako je njegov izgled. Pomenuli ono što je stvarno fascinantno, i Regan, i Gorbačov, i Papa Jovan Pavle II. To su stvarno neke... Čovjek mi pomislio da imaš 250 godina kada tako... Nekad se tako i osjeća. Pred kim si sve svirao. Da, koga bi još izdvojio od tih značajnih ličnosti koje su tebi iz nekog razloga važne, a tako su nekako globalno, globalno bitne? Pa opet, iskreno, ja, meni to tad uopšte nije značilo ništa. Ništa kao detetu što se tiče tih nekih geopolitičkih niti događanja, niti ljudi koji su predstavljali te neke događaje u istoriji, tako da znao sam da je važno koliko je važan i neki važan koncept. Ali moji roditelji su to balansirali tako što nisu stavljali preveliki ili veći pritisak od onoga što sam ja već i onako osjećao. Znači, znao sam tu odgovornost bez obzira što sam imao 11 godina, 12. I znao sam da je to, ne znam, predsjednik Amerike ili tada predsjednik Rusije ili papa, ali s druge strane, jedan deo mene je pristupao tome kao još jednom koncertu, a ne kao, jao, ja sad sviram za predsednika. Jednostavno... To su neki intimni nastup ili kako to? Kako to... Pa, i ne baš, jer tu, tu je uvek neka gužva. Znači, to, to je strašna gužva od obezbeđenja, od svega. Taj nastup za, za Regana tada je bio u Vašingtonu i mi dok smo stigli i prošli tih 5 kordona provera i obezbeđenja. Kad smo konačno stigli, ja sam putovao sa majkom tada koja je trebala da me prati, Ave Mariju, jedno delo. I kad smo stigli konačno u garderobu, ona je rekla, ja nemam note. Znači, od svih tih treba nazad, ono, njuškanja, svega, skidanja, vađe, negde su te note ostale i ona je to zagubila. Znači, taj stres je bio. I onda sam ja izašao sam i odsvirao sam to a cappella, znači, ono, solo. E sad, pošto se to snimalo za Božić, onda su, naravno, Ameri kasnije dodali klavir. Neku bolšem, fantomsku doradili pratnju. Da, tako da to sad kad ljudi gledaju, to je sa pratnjom, ali tad sam ja svirao to potpuno bez... Na suvo. Čudno, da, baš na suvo. Godina kapela pred američkim predsednikom. Pa jeste, to je onako baš ono, nije trebalo da se desi, ali... Sad šta ćeš kao, ajde. Da još malo porazgovaram evo, o tvojoj karijeri edukatora, je li? Ti, si, ti imaš Međunarodni muzički institut i koja je tvoja misija kada govorimo o edukaciji? Ah, pa sad to je široko pitanje. Ovako, najkonkretnije, mislim da je to jedan najpraktičniji način za mene da delim ono što znam, da što više pomognem tim mladim umetnicima koji žele da budu muzičari, jer na kraju krajeva nema ih mnogo. Nema mnogo onih koji zaista dobrovoljno, svesno idu u svet muzike i žele da se bave time, jer to ne obećava ni neki ogroman financijski uspeh, niti čak neku vidljivost. Znači, veoma mali broj ima to. I uprkos tome, njih vodi ta ljubav za muzikom, pa i disciplina, neki idealizam. I ja to poštujem i zato sam onda uvek spreman da im dam sve što mogu. I taj institut je, između ostalo, koncipiran da bude zaista jedna onako letnja škola, 3 nedelje, veoma intenzivna. I da ih pripremi za uspeh generalno, ne samo uspeh u muzici. Jer realnost je da neće svako biti muzičar, neće svako nastaviti. Pogotovo danas, gde je
svet veoma širok, opcije su široke i prepliću se profesije. To više nije jedan kolosek kao što je nekad bio. Da, su hibridi neki. Pa da, sve je danas hibridi. Na kraju krajeva ja ne radim samo jednu stvar. Sviram solo sa orkestrom nego. A mnogo stvari koje su tu u tom kurikulumu. Tako je i za njih, ali ono što mi je bitno to je da nauče i da žive, pogotovo te tri nedelje, te neke principe za koje ja mislim da su, da su okosnica uspeha. Znači disciplina, predanost, upoznavanje svog tela, vizualizacija. Mislim, ima tu puno elemenata i to je neki moj način da radim. To je kompleksan pristup, da. Kako za početak mladim ljudima uopšte povećati interesovanje za klasičnu muziku? I približiti? Pa primerom, jedino primerom. Znači, to ne može drugačije. Mislim da oni treba da... Svi mi volimo da vidimo ne samo neku aktivnost, nego nekoga s kojim možemo da se ili poistovetimo iz bilo kog razloga, ili koji nam se dopada, ili... Znači, ne samo aktivnost, nego ta osoba koja nam je iz bilo kog razloga atraktivna. I onda nam je ta aktivnost interesantna. I to je paket koji mora da postoji. Mislim da umetnik jednostavno treba da vodi primerom. Ali ne samo na sceni, nego i mimo scene. To je sastavni deo onoga što mi radimo. A ko je tebi bio ta osoba? Pa imao sam ih više i nisu svi ni sveta muzike, u stvari. Bilo je tu nekih velikih i dalje violinista koji su mi bili uzor, velikih ljudi, nekada sportista. Uspeh ima razne oblike, ima razna lica, ali te karakteristike neke su iste. Ali ne bih da se pogrešno razume da sam ja opsednut sa uspehom, nego su to te neke karakterne osobine koje me privlače, koje mislim da su ispravne. To je ta upornost, doslednost, čista namera i to. I onda kad to prepoznam u raznim ljudima ili u raznim profesijama, to poštujem i to mogu da nam budu idoli. Da. Ali ima uspeh, eto samo da pitam još, tamnu stranu? Pa ima. Zavisi šta je tamna, ono, koliko tamna. I sad, sigurno ima puno odricanja, da se vraćamo. Ali opet, u nekom trenutku vi uđete toliko u to da više ni ne znate da se odričete nečega. To samo znamo kad imamo neki kontekst. Ali kada toliko dugo živite u tom svetu, jednostavno nekom, kako bih rekao, strukturisanom životu, onda više ni ne znate šta propuštate. Ali ima perioda kada vam i telo možda govori da je previše, kad vam um govori da je previše, vaš energetski nivo nije, a i dalje se od vas zahteva dosta. I onda tu ljudi pribegavaju raznim flasterima ili injekcijama ili ko zna čemu. Ja sam uvek bio pri tome da to bude neki prirodan način, ali nije uvek lako. No. Odgledat ćemo đavoljog advokata još jednom, Đole, ok. A htela sam da te pitam još, Stefane, da li misliš da se klasična muzika malo približila ljudima, masama, ili je i dalje ostala onako rezervisana za neke elite? Ne, daj Bože da je. Pa ja se nadam da se približila ljudima. I na kraju krajeva, zaista muzika je za svakoga. Samo nije svaka muzika za svakoga i nije svaka muzika za svakoga u svakom trenutku. I čak... Ja ne mogu da kažem da nakon puno sati vežbanja i onda možda neke probe, da dođem kući i da slušam klasičnu muziku. Znači, mene svaki zvuk iritira. Pa šta slušaš? Da. Pa ništa. Ništa, tišinu. Najrađe ništa. Znači, nemojte mi samo još jedan zvuk. Problem je, evo recimo sad, pošto imam pet nekih programa, od kojih jedan je veoma zahtevan i nisam nikad svirao ta dela, a veoma su komplikovane. I onda uđem u jedan period kad to trpam u glavu, kada otvorim oči, uši, pokušavam da to nekako depozitujem. I to traje 3, 4, 5, 6 dana. Onda dođe do jednog zamora i onda nastane jedan period neke reciklaže te informacije, da valjda mozak to sad prerađuje, obrađuje, kodifikuje, stavlja u razne fioke i to se vraća u raznim trenucima, nažalost ne uvek kad mi treba, nego u sred noći i onda to se vrti
i vrti. I to najnebuloznija mesta. I često isti takt po 1000 puta. I to tako traje danima. Tako da te stvari su nepredvidive, ali nadam se da ljudi zaista mogu da prihvate klasičnu muziku uvek kao jednu od stvari koje su na tom švedskom stolu i na tom stolu gozbe muzike uopšte. I da u nekom trenutku svakome, siguran sam, prija klasična muzika, nešto od toga. A hvala Bogu, izbor je ogroman. Kome prije i ko voli, hvala. Ponedeljak, eto, čuli ste koncert u Botaničkoj bašti je pomeren za ponedeljak zbog vremenskih uslova. Karata verovatno nema, tako da probajte i borite se. Ne znam da li još uvek ima karata. Iskreno, nemam pojma. Nisam u toku, ja sam tražio neke karte za mamu, tatu. I to za ostalo, ne znam, srećno. Probajte, da. Cimajte Stefana za karte. Da, cimnite mene za karte. Proleće u ponedeljak u Botaničkoj bašti. Stefane, hvala još jednom, a mi nastavimo našu treću smenu. Ludački, dobar i autentičan nemački bend za koji neki kažu da koristi Laibach kao uzor. Drugi ih optužuju da su nacisti, ali su oni, pored svega, uspeli da brzo postignu uspeh i van prostora Nemačke kao bend koji koristi isključivo nemački jezik u tekstovima, što se, ako mene pitate, perfektno slaže sa njihovom muzikom. Majstori scenskog izvođenja sa posebnom sklonošću ka piromaniji. Stari radovi su im onako posebno originalni i jakog zvuka. Dobili su ime po vojnoj bazi gde je izbio požar i bilo je oko 80 žrtava. Jedini nemački bend čije tekstove kod nas pevalo 16.000 ljudi. Niko, verovatno, pojma nema nemački. Kako li je to zvučalo, Đole, da? Pa, verovatno što ovako, oh ne dih kan ih nih sein, oh ne dih mil dir bin auch. Ale, znam da ovo znači nešto u fazonu bez tebe, nešto, bez tebe, ali... Dok nam Đole u potpunosti ne upropasti divljenje prema ovom legendarnom bendu, ispričat ću vam više i trenutno u Ludnica i u Beogradu zbog njihovog dolaska, tako da idemo tamo vamo. Niti je Medrano, niti Cirque du Soleil, već nešto sasvim drugačije. Možda niste čuli do sada za savremeni cirkus koji kombinuje akrobatske elemente sa umetničkim animacijama i teatrom. U Beogradu je ovih dana u toku događaj opet cirkus, a bogat program omogućava publici da uživa u cirkusnim predstavama priznatih umetnika. Naša Anita Bogojević je sinoć bila na jednoj takvoj predstavi, pa da vidimo kako je to izgledalo i šta je to u stvari savremeni cirkus. Cirkus Fera doputovao je na scenu Bitev teatra. U okviru programa Opet cirkus, ceo maj posvećen je razvoju cirkusa, umetnosti animacije i uličnog i savremenog pozorišta. Trupa Cirkus Fere okuplja mlade, talentovane umetnike, majstore žongliranja, akrobatike i raznih tehnika, poput klaunske. Takođe, ovi cirkuzanti uz pomoć plesa, akrobatike i glume oživljavaju teatar. U saradnji sa Bitev teatrom, Francuskim institutom, Malim pozorištem Duško Radović, Muzejem Jugoslavija, napravili smo ovaj događaj, manifestaciju koju zovemo Savremeni cirkus na delu. U pitanju je 9 dana savremenog cirkusa u Beogradu, 5 predstava, 2 radionice, paneli. Imamo još jednu predstavu koja će biti za vikend. U pitanju je prva doktorska predstava u polju savremenog cirkusa kod nas, Hristina Šormaz. Predstava se zove Otisci.
Cirkus Vera ima svoj festival, to nam je najveća aktivnost na kojoj smo najviše ponosni, koji se dešava svakog septembra u Beogradu, u Luci Beograd, u saradnji sa Silosima. Tamo podignemo naš veliki crveni cirkuski šator i okupljamo umetnike koji su iz Evrope, sveta, lokalni, iz regiona. U savremenom cirkusu postoji nekakva dramaturgija cele predstave, nekakva zajednička ideja, vodilja koja se provlači od početka do kraja i tu može i ne mora da bude samo jedna disciplina ili nekoliko kombinacija. Nije akcenat na tome da se što više disciplina pokaže i da sve bude wow, vidi šta ja mogu, nego malo i pričamo priču, dajemo neke dodatne elemente. Pored Cirkus Fere postoji još par organizacija koje uz edukativne radionice osavremenjuju cirkus. Neke od njih su Ludifiko i Kreativni pogon iz Novog Sada, koji su zajedno sa Cirkus Ferom organizovali projekat Cirkus jednako umetnost, preko koga se donira oprema za prvu cirkusku školu u Travniku. Ovo nisu stari cirkusi koji su mučeći životinje izazivali smeh. Njih je čak opevao i Milovan Petrović rečenicom šta će nam cirkus sad kad cirkus nam je postao ceo grad. Već su ovo novi angažovano umetnički nastupi koji svojim delima i rečima bude emocije. Đole, daj mi onaj tvoj bubanj. Tako je. I konačno su tu muzičko-scenski spektakl decenije, najveći live band na planeti je Rammstein. Sprema se da nastupi u Beogradu i to sa čak dva koncerta, jer je prvi onako ekspresno prodat sutra i u subotu na Ušću. Ich mach Deutsche. To se sad vraćamo opet music, na nemački. Tako je, ovo je ova primarna priča. Legendarni nemački band poznat po svojim epskim performansima i ekscentričnom stilu oduševiće domaće fanove po treći put, obećavajući naravno spektakl, posebno jer baš ove godine slave 30. rođendan. To je tačno, milioni ljudi koji su u posljednjih godina prisustvovali rasprodatim nastupima benda mogu da potvrde činjenicu da su njihovi koncerti jedinstveni, a prethodnih dana mediji izveštavaju o impresivnim brojevima koji opisuju koliko grandiozan Rammstein nastup i koncert priprema 77 šlepera opreme, bina dugačka 60 metara, 36 dimnih mašina i tako dalje i tako dalje. Koncerti u Beogradu jedinstvena su prilika za sve fanove Rammsteina u regionu, jer će naša prestonica biti jedini grad u ovom delu Evrope u kome oni nastupaju. Beograd se našao na listi od ukupno 16 gradova koji su deo spektakularne evropske stadion turneje. Nije Rammstein jedino muzičko dešavanje u gradu, ali zato ostanimo malo na njemu. Ne, nećemo. Dakle, najpopularniji elektroakustični pop-band u regionu, hrvatski The Tour, ponovo dolazi u Beograd, gde će sutra održati koncert u klubu Bitev Art Cafea. Ova muzička atrakcija je predvođena autorom, aranžerom, producentom i gitaristom Nenadom Borgudanom, a delovala je pod imenom Jamat, a od 2006. godine postoji pod The Tour. Prošle godine objavili su i dugo očekivani šesti po redu studijski album Master Blaster, a njihovi obožavaoci imaće priliku da sutra uveče uživaju i u nešto starijim, ali ujedno najvećim hitovima grupe Plešem sama, Zaljubila sam se i Smijeg. The Tour će nas tako povesti na nezaboravan muzički put kroz vreme, donoseći ono najbolje iz svake faze svoje karijere. A sada podesite satove na Proto House, psihodelični left field i egzotične iznenađenja iz celog sveta. Šta izmišljaš? Reči ništa nismo razumeli. Ne treba ništa da razumeš, treba samo da uživaš u muzici, jer francuski DJ Zaltan se vraća u beogradsku Karma Komu, ovog puta u društvu doajena beogradskog noćnog života Vlade Janjića i Cosmic G-a. Njegove DJ setove opisuju kao vrtlog karibskih žurki, francuskih proto house numera i mračnih elektro fantazija. Zaltan je neko ko zna hiljade melodija pogodnih za plesni podijum iz svih epoha, iz celog sveta, dakle neko ko definitivno ume da napravi dobru klubsku atmosferu.
A sada, jedan popaj jede spanać, bije badžu i voli olivu, a drugi se posle dužeg vremena vraća u Novi Sad. Vudu Popaj će sutra uveče nastupiti u Domu kulture. Jedan od pionira hip-hopa i umetnik koji je izvršio ogroman uticaj na muzičku scenu i kulturu u Srbiji, koncertom u Novom Sadu podsjetiće fanove na svoju dugu i istrajnu muzičku karijeru. Ovaj reper, pesnik i književnik do sada je objavio 7 albuma, a na koncertu će posetioci moći da uživaju u pesmama iz njegovog bogatog opusa. Sada Lolo, kaznio te savez i ostao si solo. Pupo si jer si alav diabolo, od svega toga bit ćeš samo duplo kolo. Švigaš neko kis, pevaš komu is. Ovo fantastično putešestvije završavamo Popajem, a pre njega trčali smo preko nemačkih spektakla velikana i vrhunske elektronske muzike. Đole, vrlo sam zadovoljna večerašnjim izdanjem segmenta Tamo vamo, nadam se i ti. Apsolutno, ali tu se naše putovanje kroz noć ne završava. Uskoro će neko da doputuje do nas, neko koga smo dugo čekali i na čije smo gostovanje vrlo ponosni. Ostanite u Sreću smenu, brzo se vraćamo. Porto Morto, bend koji je u rekordnom roku osvojio region. Dušan Kurtić iznenađuje novom muzičkom saradnjom. Barbie lutke odaju počast Venus Williams i još 8 sportistkinja. Ovaj zagrebački sedmočlani alternativni bend jedan je od najznačajnijih predstavnika novog talasa u regionu. Oni su prepoznatljivi po svom vizuelnom nastupu i za sebe imaju 3 studijska albuma i niz rasprodatih koncerata. Sećamo se da je njihov album Porto Pop proglašen za jedan od najboljih regionalnih albuma u 2021. godini od strane mnogobrojnih portala i kritičara. Njihov muzički izraz je teško odrediti, a kritika ga svrstava kao mešavinu alternativnog roka, progresivnog popa, indie roka i elektronike. Ogromno nam je čast što su pristali da budu gosti Treće smene. Sa nama večeras članovi hrvatskog benda Porto Morto, Roko i Hrvoje. Dobrodošli. Dobrodošli, momci. Hvala vam što ste nas zvali. Treće smene, šta ima, jeste dobro? Šta se dešava u Porto Mortu? Evo, uzbuđeni smo, imamo neku svirku danas u Beogradu, pa smo uzbuđeni oko toga. Koliko često dolazite u Beograd? Pa, više puta godišnje. Da. Redovito. Redovno, pa dovoljno. Verovatno imate i neka omiljena mesta. Hoćete podeliti sa nama to gde volite da svirate, a gde da izlazite? Pa ima dobrih. Mislim, ima dobrih lokacija koje nisu možda sad podržane od strane tehnologije i ne znam, u tom nekom smislu, ali ima ljudstva i volje. Pa u tom smislu ima mjesta koje malo raspadaju se možda ovak na izgled, ali su jako zdušna, ali jako su zdušna, dakle ono. Tako mjesta su uvijek najbolje, da. Ali ima ovaj poštovaoca vaše muzike u Beogradu, definitivno ima. Pa isto mišljenika, ono, da, u tom nekom smislu, jeste. Ima. Evo, vi ste uspjeli za neki pola decenije da osvojite definitivno region i šta mislite, kako vam je to pošlo za rukom? Pa iz naše perspektive je dosta situacija u uzletu tek, što bih ja rekao. A opet, kao da smo točno tam gdje bi trebali biti, u nekoj proporciji s tim kako se osjećamo. Znači, možete još više i osjećate da ćete svoj maksimum tek dati. Ovo je tek početak. Čekaj, vas je... Daćemo tek svoj minimum. Da. Onda mnogo čekamo. Čekaj, vas je sedmorica u bendu. Kako funkcioniše saradnje u publikum kolektivu? Jako teško. Jako teško. I uz mnoštvo razumijevanja, slušanja i međusobne uvažavanja nekog ljubavi. Znamo se cijeli život. Mi smo svi iz osnovne još nekakve frendovi. Znali smo se prije nego što smo svirali zajedno. Nije nas namjerno. Pogodilo nas je tak nekako. Ali dobro, družite se još od klinačkih dana, tako da verujem da onda ste već i naučili kako da sve to popeglate. Kad je najizazovnije? Da li na turnejama, na svirkama, na probama? Kad je onako najviše nesuglasica? Kad je napeto? Najmanje je izazovno meni se čini na turnejama dok smo u istom vozilu i dok krenemo. I kad se zarađuje lova, onda je lagano. Ma više dok smo u istom prostoru. Da, fizički, da. Fizički, baš naj... Da, tako.
i dok krene svirka. Meni se čini da je tad najjasnije što radi. Najmanje buke ima dok smo zajedno, ovak dok te... Dok ima puno prostora za distanciju. Mislim, puno distancije neke, onda to puno se sad može opisati stvari koje uopće nisu bile potrebne da se opisuju. Možda. Da, a i neki kreativni proces nam je obično, ono, svaki put rađemo iz početka i na svaki put se ono, ljudi uključuju ili isključuju na drugi način. A čekaj, svi doprinose podjednako ili postoji jedan koji je onako najkreativniji? Ili neko ko gledate, upiš daj, ko je u fazonu i ko preseče. Pa neko, to je Porto. Neko je Porto. To je Porto. A Morto je Porto je nad biće neko, a ovo, a mi smo sad, ne znam, neko je vodoinstalater, neko je keramičar. To je kao kuća koja treba funkcionirati. A sad vrijedni vodoinstalater ili keramičar, koji je vrijedni, ono, mislim, ako je do hierarhije. Po hierarhiji, da. Ako pukne cev, neće keramičar da intervenira. Ne može ništa, iako možda malo... Može da pogleda. Da, da, može neki savjet. Oj, savjeti se daju. Ako trebate savjete, ono, mi samo nas tu, pitajte. Tu, da. E, vi kao alternativni bend, evo sad da nam kažete, definitivno mi vidimo porast interesovanja za ovu muziku. Je li došlo vreme za alternativu u regionu? Je. Ma općenito, ono, je došlo neko dobro vrijeme, dolazi. Dolazi neko dobro vrijeme uopće. Što na izgled ide lošije, to mislim da... da. Smo bliže nečemu bolje. Pa da, jer nešto tu mora biti u nekom balansu. Biću bendovi konstantno, evo mi smo stvarno ugostili dosta nekih alternativnih bendova. Znači, to je situacija u regionu celo. Ima interese, dakle, publike ima. Publike ima, više nema infrastrukture da se dođe do te publike tim nekim dosadašnjim kanalima, ali opet sad postoji internet, dakle, postoji totalno, možete napraviti bypass oko svega toga i doći do ljudi. Ako treba doći do ljudi, dakle, ne znam. Ko da je... Nije više isprika nekak to, i malo se mi je... Meni se nekad čini kao da je publika spremnija nego bendovi za napraviti neki iskorak, ono, dočekat nešto šta ona ima svoju kičmu i hoće potegnuti u nekom smjeru. Ovako stoji publika, čeka da se baciš, ali niko se s pozornice malo ipak... Niko se ne baca, ipak... čovječ. Ali se bacate? Mora doći Rammstein da se baciš. Pa više padanje, više smo imali da rad. Pa evo, ajde da kažemo, neke dve stvari su možda bile onako ključne da i da osvojite publiku i da se istaknete. Vi ćete sad ispraviti nas ako grešimo. Jedna od tih stvari je saradnja sa Rundekom. Kako vi gledate na to, taj spoj generacije i kako publika zapravo prihvata kada sarađuju tako te dve generacije pa, u muzičkom smislu? Nekako to, ono, mi nismo uopće ovaj, koji je, generacijski da. Tom pristupali, ili smo razmišljali to ono... Pa niti profesionalno, kao uopće nismo išli sad u nekog, sad mi... Nije kao neko političarenje bilo, sad ćemo, neki interes, nego je spontano se stvarno dogodilo. Ta suradnja. Pa je ispala dobro. Da. Doslovno, ono, dijelimo isti grad, isto neko... U tom trenutku smo dijelili istu sobu, jer ono, smo svirali isto nešto zajedno i desio se, ono, kako... Prirodno. I on na nečem radi, uvijek i mi radimo na nečem i sam smo bili u istoj prostoriji, tamo je bio mikrofon, to smo zabilježili, ispalo je najspontanije na svijetu, a ono, upravo, ko da smo režirali cijelu situaciju, nama je, ja mislim, jako puno ona koristilo i da ljudima da opipaju kaj bi mi to mogli ona, tu raditi. A ono, ne znam kaj sam htio reći. nema ni veze. Ali definitivno sjajna saradnja. A druga stvar sam htjela da kažem, pesma Vrijeme za čilanje. Kako? Vrijeme za čilanje. Kako izgleda vaš taj neki savršeni čil? Kad je to vrijeme za čilanje? Pa znate ga svi. Ma svi ga znate. Ono. Svako, to je različito se manifestirao. Ono. Ja sam se sad nasmijala jer sam pomislila da mislite na ovo što ja mislim, ali možda i nije to, ne znam. Ne znam što vi mislite. Svako ima svoje. Sto ljudi, sto pljugi, ono. Ne znam što mislite. Ono. Pa kako, jel smaraju ovakve stvari, ove medijske koje moraju da se odrade? Ili ste više ne, u fazonu da... Premalo ih je. Premalo, ne znam. Ima prostor u medijima za ovakvu muziku? U Hrvatskoj ne. Ne. Pa sad ovdje, mislim, jako... Simbolično, ne, kao simbolično, pristojno dakle, da se to odgovorim. Odradi. Da. Ali sad da neko onak pazi i se gleda ovo je nešto što bi trebalo malo podržati, pa ajmo vidjeti, ako ih zavrtimo toliko, možda ono će dobiti neki nešto... Da. Mi smo došli do zaključka, recimo da sad ne znam koliko je možda publika upoznata sa nekakvim našim spotovima ili našim općenito likom i dijelom, ali ovoga, mislim da došli smo do zaključka da recimo za razinu Hrvatske naši spotovi, video spotovi, nisu očito na razini jer su pušteni možda jednom u cjelokupnom ono,
eteru koji se, eteru koji dakle, se ono... Dobijamo ono nagrade, ono. Svi ono spotovi odlični, svi spominju, svi vide ovaj spot, ovo ono. A nek... Mislim, ja ga nikad nisam vidio na televiziji, a niti moja mama, niti... da. Različite generacije ljudi koji mislite gledaju. Mislite onda da Šundi dalje nekako vodi tu da. Glavnu reč ba, u celom da. Regionu? Ha, Šundi, da. Čak i možda monolog neki, kak bi rekao. Niko to ni ne sluša, nije to ni a glavna... A i propitivanje, malo igranje, dislociravanje tog Šunda. Šundi je već postao neka, neki materijal ovdje kao, koji je neupitan. Dakle, nije sad, njegova funkcija više nije da je on samo Šund, već on postoje gradivni element ovdje. Barem na nekom Balkanu, čini mi se. Sve se, sve se više nekih drugih alternativnih ljudi kači na taj... Postoje legitimno, ono, zanimljivo je, ne znam, imali smo isto tak suradnju s Rundekom, pa kao i sa nekakvom 30 zona ekipom, koja je ekipa nekakvih najtvrđih trepera. I sad dovesti u istu prostoriju ili na neku istu liniju misli, ono, runde, jednog Rundeka, nas i 30 zonu. Pa onak se postavlja neko pitanje ono drugo, jer ne veže nas estetika, ali veže nas to da smo autori svi. I da, ne znam, dijelimo isti grad u nekom trenutku zbivanja, pa nam je to bilo nekak interesantno. Da. Pa to sam i htjela zapravo pitam kada sam postavila služati? Ono pitanje kao generacijski. Da li muzika stvarno prevazilazi sve te neke granice, a stalno pokušavamo da razdvojimo je... Muzika, kao ne muzička industrija. Muzika da. To radi. Muzička industrija ne, ali muzika kao... Samo po sebi, da. Da. Ona, to radi, htjeli mi to, ne htjeli to. To je... Ona djeluje, ne, nije sad, nije do nas, kao djeluje na te... Ne može da se definiše, da. Ali evo, pored muzike, vama su i ovaj, pomenuo si spotove, to vam je vrlo bitno i stvarno su vam spotovi vrhunski. Oko da, te si ti glavni za... To je njegov oko. Mastermind, kako osmisliš tu si? Ti si vodoinstalator za spotove. Ja sam, da. Pa... Ne, evo, ja ne znam, stvarno svaki put kad pokušamo nešto ono definirati kako mi radimo, ja se osjećam kod ovažem. Ništa ti je jasno, kako da, vi ovdje, kako ovako. Da nešto ovako moram sad slagat, smisliti u 5 sekundi, ali... Da, ne znam, nešto kreativno, evo, recimo, da, da. Paralelno razrađujemo likove sa riječima. Ali imaš samo viziju, šta ovaj... Ma pričamo, ono, gledamo kako ćemo iskomunicirati i šta to želimo komunicirati. Ono, u tom žaru borbe se dešavaju... Zapravimo na proizvode u tom žaru, jer shvatimo da nam je to samo po sebi već... Aha, dan nam je zadovoljen, kao proveli smo dan kako smo ga htjeli provesti. I sad nekad na kraju tog dana ispadne neki spot ili neka pjesma koja ima rezon, a nekad ispadne ništa, ne ispadne ništa, a nekad ispadne nešto što uopće nema s nama rezon već drugi dan. Kao, ali taj neki prostor između volimo, to nam je neka glavna prostor. I biti nekak iskreni u toj ono, u kojoj si fazi, izraziti se u toj fazi u kojoj jesi i ona obično ima neki estetski svoj oblik. Nekad nam se više sviđa ovaj tip izražavanja neke ovaj. I onda jednostavno čak i nekad smo pogurnuti ono, svojim motivom, nekad nekim zakonom ono, industrije da ono, trebali bi sad nešto izbaciti. Zato što nam je bitna povratna informacija od publike. Ako nešto ne izložimo na van, ostajemo nekak u monologu nekog drugog tipa. I tak nastaju spotovi koji neki ono... kak bi mogli statement nekog trenutnog... Sebi, samom sebi. Pokušavamo uopće otkriti što mi to zapravo radimo. Ono, koja je uloga? Zašto bi neko u 21. stoljeću u 2024. imao... Band. Započetak. Evo, to je baš dobro. Kao, ja ne znam, jer mi pokušavamo otkriti neki razlog. Da. Međusobno, kao, da. Zašto ti danas opet ovdje? Kao. Ne mogu zamislim kad sedmorica ovako komunicira. Krenu da propituju. Jer, evo sad ste pomenuli tu komunikaciju sa publikom, razmenu i kroz vide i kroz koncerte. I rekli ste da ste vrlo često i u Beogradu. Pa kako izgledaju ti susreti sa publikom, bilo u Beogradu ili u regionu, gde definitivno jeste vrlo aktivni i svirate često? Pa nama je nekak najprimarnija, mislim, neki najveći reprezent nas, mislim da je live koncert. Kao. Live si, da. Da, tako da je to neka... Mislim da se desi, da je to... Mi barem tak volimo si misliti da vodimo računa o tim nekim, ako koristimo tri neka različita medija, ajmo ih probati biti dosljedni prema tim medijima ili nekako vjerodostojni. I onda kao, ako je ovo live nastup, to nije zapis, zvučni zapis, nego je live nastup, ono. I stvarno, ne znam, ja sam osobno užasno zadovoljan jer baš već nekoliko godina se počelo dešavati, jako dugo sviramo zajedno. I baš se počelo dešavati neki X faktor, koji nije ni u notama, niti u točnoj informaciji, nego je na nekom... To su intonacije. Prepuštenju nekom, da, prepuštenju. Negdje drugdje, uopće ne možeš taj, ali samo
je svi ga osjećaju. Da. I to smo već par puta spomenuli, ali kao ljudi znaju doći na koncert i kažu bilo mi je odlično, to uopće nije moja mjuza. Da. A to znači da je to tvoja mjuza. Da, to je tvoja mjuza. Jer ono, to nekak... Zadovoljni smo što se na koncertima baš ono imamo feeling da se stvari dese. Ono, da nije dođemo pa je bilo suho sve, nekak trebaju, ajde pokrenimo nešto. Nego ono, to sve skupa pokrene nas i tu je taj neka... Nije projekt. Isto sedmeročlanost najočitija. Da. Je li imate neke aktivnosti mimo benda gdje se družite pa onda buildujete, te kao team building neki fazon, idete na neki... Cijelo vrijeme smo ono, praktički živimo skupa svi, onak smo u nekakvom... Cijelo vrijeme smo u komunikaciji. U mlinu smo, u koštici, u vrtlogu. Ono. Znači vam u stvari trebate kao da, da izađeš malo iz ono tog kruga. E, hvala vam stvarno, momci. Mnogo, eto, pratit ćemo na, i kažemo i publici, da prati na društvenim mrežama sva vaša dešavanja, da prate koncerte. Eto, srećno dolazite u Beograd i Srbiju često, pa možda... Jel imate neki sad, nešto sad što biste... Na jesen se isto vidimo i... Na jesen, da. Da, i krajem godine, možda na jesen, možda malo... Sutra snimamo Agelas Session, pa zapratite na YouTube-u. Jeste to smjeli da kažete? Mislim da da, zašto? Da. Slobodno. Ne, cenzurisamo, nego mi je Sandra nešto rekla kao da treba bude surprise, ali evo sada znate ovako i javno kod Galeba, Agelas Session i Porto Morto uskoro, tako da eto, zapratite. Nije presrećen. Možda sam to htio. Nema veze, onda iznenađenje će biti nekom drugom prilikom, tako da ostanite uz Treću smenu. Što ja volim tenis. Ja kao neko ko se razume u sve sportove, realno mogu da kažem, imaš savršene predispozicije za uspeh u tom sportu. Hvala ti, Đolest, ali šta ti znaš stvarno o tenisu? Nisam uopšte, nikad te nisam videla sa reketom u ruci. Ne, nisam neki teniser, ali sam, mogu da kažem, kupio sam lutku sa likom Venus Williams i sad ćeš da staviš pored Brene. Neću komentarisati ovu Đoletovu izjavu. Molim režiju da mu ugasi mikrofon i bubicu i da mi možemo na miru da odgledamo novo logovanje. Barbie lutke će odati počast teniskoj šampionki Venus Williams i 8 drugih sportistkinja u okviru projekta koji je najavila kompanija Mattel. Postoje trenuci u životu o kojima nikada nisam sanjala, a ja nikada nisam mogla da zamislim da ću imati Barbie lutku sa svojim likom. Tokom svoje karijere uvek me je vodila ideja da prevazilazim barijere i ostanem verna sebi, a Barbina misija nije mogla da ima dublje značenje u tom smislu. Ostale lutke su gimnastičarke Rebeka Andrade i Alexa Moreno, fudbalerke Mary Fowler i Kristina Sinclair, bokserka Estelle Mosley, plivačica Federica Pellegrini, paratriatlonka Suzana Rodriguez i atletičarka Eva Svoboda, preneo je AP. Brend je želeo da istakne uticaj sporta na negovanje samopouzdanja, ambicija i osnaživanje kod naredne generacije, rekla je Kristina Berger iz Mattela. Met Gala, koja važi za jedan od najinspirativnijih modnih događaja godine, sada ima ozbiljnu konkurenciju, Pet Gala. Reč je o događaju posvećenom modi za pse. Dizajner Antonio Rubio bio je domaćin večeri na kojoj je 18 pasa prošetalo crvenim tepihom u Njujorškom muzeju pasa Američkog kinološkog saveza. Četvoronožni manekeni nosili su odevne kombinacije inspirisane onim koje smo pre dve nedelje mogli da vidimo na Met Gali. Većina zvezda ovog događaja bili su mali psi, pa je tako ulogu Chrisa Hemswortha dobio jedan Shih Tzu, Jennifer Lopez pomeranac po imenu Maslačak, Zendaya Chihuahua Kimba, Cardi B mešanac Chihuahua i Yorkshireskog terijera Miley Joe, a Rita Ora terijer Bastian. Tema ovogodišnje Met Gale, a time i Pet Gale, bila je bašta vremena, a pseće kreacije bit će izložene u Muzeju pasa tokom celog juna. Plesni podijum koji je korišten u filmu Groznica subotnje večeri iz 1977. godine stavljen je na aukciju u Los Angelesu koja će biti održana od 12. do 15. juna sa procijenjenom cenom od oko $300.000. Deo prihoda od aukcije na kojoj će biti izloženo više od 1300 predmeta iz hollywoodskih filmova bit će doniran dobrotvornoj organizaciji iz SAD-a No Kids Hungry.
Srećo, jel znaš, ah, nije sudbina kriva što te tad volim ja, krivim bele noći, Dorćol stari grad, a gde ljubio sam Anđela. Dobro, ovo je bilo dosta blamantno, a Grota stvarno za ovaj tekst ovako da ga uništiš, sigurna sam da je mnogo bolji kada ga izvodi neko drugi. Dobro, evo možda. I čuješ uskoro ako šarmiraš našeg sljedećeg gosta pa ti otpeva. To mi je već propalo. Nego da, da nije uspjelo. Još jedan sjajan muzičar i njegov kolega su pre par nedelja, su do pre par nedelja bili rivali u borbi za pesmu za Euroviziju, a onda su snimili duet. Vidim samo nju je pesma za koju su zajedno stvarali tekst i muziku. Mnogi su željno iščekivali ovu pesmu od kada je najavljena, a po njenom izlasku se pokazalo da ovaj dvojac nije razočarao publiku i da će ovo biti pravi hit. I sad ja pevam refren, a? Pa, naravno da ne, ali može to da uradi ako bude želeo naš sledeći gost sa nama u trećoj smeni, Dušan Kurtić. Kurtić, dobro nam došao. Ako želiš da otpevaš ti, možeš da otpevaš ako ne želiš. Pa možemo kasnije malo, samo sam malo preustao. Ti si nekako fino zajahao ovaj talas nakon pesme za Euroviziju i prijelo ti je se ovo, čini se, ako ne ti nas ispravi. Opet. Pa jest. Da. Zajahao sam ga. pa jeste, super je bilo. Pesma je, ja sam presrećan pre svega zato što je pesma postala hit. Pušteno na radio stanicama, peva se po klubovima, kafanama i tako dalje, tako da sam ja puno toga dobio od ove Eurovizije. Jesi se odmorio ili si odmah, kao što sam rekla, uhvatila taj talas? To se tako nema kaže odmora, u surferskom. Nema da. Odmora. Ja sam generalno neko ko stalno voli da radi i mene odmor ubija. Ne volim nešto mnogo da odmoram. Tako da odmah smo posle Eurovizije, Đorđe i ja uradili ovaj duet. Tamo ste se upoznali. Super ti ovaj rep išao. Da. Ali mora malo bolje da... Mora mnogo bolje, da. A čekaj, kad pominjamo Euroviziju, moram da te pitam, jel ti padne na pamet, evo sad kad si gledao Euroviziju, kao kako bi ja prošao ovdje, panciri i ceo nastup. Misliš da bi bilo prostora za takvu pesmu na ovoj Euroviziji? Za Euroviziju? Za Euroviziju. Da. Kako bi bilo mjesto, kako ne. Da. Si bio u fazonu, ja bi odlomio. Ne, pa mislim, svakako znam da bi napravili neki uspeh. Da. Sigurno bi ušto u finale, ali Teodora isto se pokazala odlična, tako da... Ali mislim da bi svakako i bilo ko, mislim, bilo je, ova Beovizija je bila najšarenija do sada, mislim. Baš je bilo za svakoga po nešto, tako da ne bi pogrešili da bilo koga od nas finalista pošli. A kako je došlo uopšte do te saradnje? Šta je bio motiv da uradite zajedničku pesmu? Ste se upoznali tamo? U Green Roomu, gde ste se zgotivili? Pa da, u Green Roomu smo se zgotivili, ali apsolutno sve je spontano išlo. On je meni poslao pesmu i htio da mi poklone tu pesmu, da ja sam snimim tu pesmu. Međutim, sam ja došao do ideje da on i ja snimamo duet. Ja sam čuo njega u toj pesmi i rekao, ajde da probamo da snimamo duet. Kaže, nisam razmišljao o tome, ajde da probamo. I tako da, on voli da kaže da smo sve to u jednom danu završili, tako da je ispalo baš super, publika je oduševljena, vidim, dobre su reakcije. Tako da, ko nije poslušao, neko uđe na ideju. Ne, obavljeno. A jesi pratio ranije radove Đorđe i tu muziku uopšte? Pa nisam mnogo nešto pratio. Generalno, taj IDJ svet, mislim, ono što mi je izbacio na ovim mrežama, pogledam, ali sada sam ja nešto ciljeno ušao da gledam, nisam. Đorđe sam nešto malo ispratio i naravno, posle kad smo počeli sada da se družimo, on je meni puštao njegove pesme, ja njemu moje, tako da smo se u tom pogledu upoznali. Poklopili, pa dobro. Pa da, volimo da kažemo da je neočekivano, i da ljudi nisu znali da im treba u stvari ove duje. Tako da, jer scena nam je stvarno više prezasićena jednom istom muzikom. Svi rade jedan isti fazon, svi su jednom ista, jedna ista melodija. Sve isto, tako da mislim da je ovo jedno osveženje i tek će biti još naših zajedničkih dueta. Za sad imamo još dva. Planirana? Da. Čekaj, ali misliš da ta vaša različitost može na neki način da ujedini publiku i kako se to... Da. Ja mislim da je to negde i svrha muzike generalno da ujedinimo ljude i publiku. Tako da i publika sa njegove strane, publika s moje strane osjeća tu ljubav koju mi izražavamo generalno u našem pesmu, pogotovo u ovom duetu.
i tekako je puna emocije, ali opet je i moderna i ima sve elemente. A ima malo retro, onako, kao ovaj spot. Pa jeste, ne, spot je odličan, Petar Kačke dole i momak kog uvijek zaboravim s njim koji radi different nešto. Đorđe mi uvijek popunio. Neće nam je zameriti. Tako da su oni momci zaista uradili baš dobru stvar. Bukvalno je mini film od 2,5 minuta. Evo, čekaj, samo da pitam, i ti Burazir ste se nekako proslavili beovizijskim ovim pesmama, onako da je šira javnost čula za vas. Planirate vas dvojica nešto da zajedno? Pa mi imamo već dva dueta, mislim, da, dva dueta imamo zajedno. Snimljena, on je svakako isto, voli isto ovaj fazon. Tako da možda ćemo i snimiti. Baš smo spontani, ne planiramo nešto mnogo, nismo mi kao ciljeno sad ćemo da uradimo. Ne, ako padne pesma, dođe inspiracija, onda to uradimo. A kakvi su ti planovi za leto? Da li su se sad otvorila neka vrata koje se tiču nastupa i nekih putovanja? Kako će izgledati to? Jesu. Pa meni je generalno, ja svih ovih godina unazad, ja sam od 2011. profesionalno bavim muzikom, s tim što je ogona baš sam onako pre zauzet, tako da hvala Bogu. Biće. Super je, dobro je, nastupam svuda, radim i privatna veselja i klubove, diskoteke i tako dalje. Tako da, dobro je. Bravo. Dobro, tvoja muzika donosi taj neki novi, kao da kažemo, i plesni ritam, novi u smislu da se vraća tim nekim korenima gde se dosta više okrećemo ka telu, plesu, manje se gleda u telefone. Ili imaš taj utisak da je neki malo onako organic fazon muzike u plesnom smislu? Pa jeste, nismo mnogo razmišljali o tome. Sad si ti onako baš si razmišljala. Da. Nismo uopšte razmišljali o tome. Ali ja sam generalno posle Beovizije, pošto moj nastup bio sa Kubancima, sa plesačima, tu mi je došla ideja da pokrenem tako da mi svaki budući video bude sa nekim plesačima i sa nekom koreografijom. Jer mislim da ljudi generalno vole da vide prvo, pa onda i da slušaju. Da se uključi u ples, da. Da. Hoćeš i ti da kreneš neke časove? Plesa? Hoću, zašto da ne. Pa ja sam i sa ovim plesačima vežbao za Beoviziju. Ne znam da su to bili, nisam neki... Ne, imao si, da. Nisam mogu da vazira. Nezgodno je ljudi, ne znam, publika možda ne zna, nezgodno je kada se peva i kada se igra. Doduše nisam imao, ne znam sad kako je ovo, preozbiljne neke korake. Ali fokus tada, kada znate da idete live i da vas široka masa, ceo Balkan gleda, finale je ceo svet zapravo gledao, baš je onako zahtevno da se koncentrišemo i na pevanju i na tekst. Mislim da sam čak u jednom momentu u finale, u polufinalu sam se razišao u tekst, ali sam se brzo vratio. Mislim da publika možda to nije ni primetila. Nije ni primetila. A čekaj, si dobio neke poruke iz koje ti je bila najzanimljivija? Verujem da si dosta osvojio srca i podrške iz svih krajeva sveta. Je li bilo nešto onako baš zanimljivo što je tebe ganilo? Ne znam šta bih mogao sad da izvijem. Zaista puno poruka je stiglo posle Beovizije. Iz celog sveta i naši ljudi iz Amerike i stranaca, iz Nemačke, ne znam, iz Australije je bilo isto, naravno, puno sa Balkana. Ne znam šta bih mogao sad da izdvojim, ali... Svi slušamo Zbog tebe živim i svi džuskamo, veliki se hit napravio, tako da sve je na kontu te pesme. Da. Super, hvala ti mnogo. Evo, u tom ritmu Đuskanja i Kurtićeve pesme obavezno poslušajte Za tebe živim, je li tako, se zove numera? Zajedničku smo zvali sa Đorđijem, se ne zove Zbog tebe živim. Za tebe živim, kažem, ko nije vidio sa Beovizije. A, dobro, izvini. Može i Za tebe živim. Ljudi su, generalno se zove pesma Zbog tebe živim, ali svi govore Za tebe živim. Valjda su tako skontali. Ali ima smisla to Za tebe živim. Eto, ima smisla slušati njegovu muziku, tako da obavezno poslušajte njihov duet, a mi vam se zahvaljujemo što ste uz nas troje ostali do ovako kasno na Insider televiziji i gledali do kraja treću smenu. Ćao, vidimo se sutra. Ćao!